Poštovani gledalci, biznis na štiklama, Sofija Bajić danas je sa nama. Sofija, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. E, nismo se videli neko vreme, pa eto idealna prilika da vidimo šta sve ima novo, imate da najavite razne događaje, izvolite odakle bismo počeli. Tako je. Biznis na štiklama ne prestaje koje god godišnje doba da jeste i uvek se namestimo da pokrijemo čitavu godinu i uvek pred kraj godine organizujemo, evo sad četvrtu, međunarodnu konferenciju namenjenu preduzetnicama. 19. novembar je inače Dan ženskog preduzetništva i povodom toga u saradnji sa Privrednom komorom Vojvodine četvrta međunarodna konferencija utorak u 10 časova u Privrednoj komori Vojvodine u sali Nikola Tesla održat će se konferencija. Ulaz za sve preduzetnice i one koje imaju ideju da postanu preduzetnice je besplatan, tako da su svi dobro došli. Da, bile su tu i brojne nagrade i priznanja, možete se slobodno i pohvaliti, malo da se podsjetimo. Ja ne volim da se hvalim time da je Biznis na štiklama priznanja i nagrade dobio, ali jako volim da preduzetnicama odamo priznanje za njihov rad i za ono što čine za ovo društvo. I svake godine na našoj konferenciji nagrađene uopšte ne znaju da će biti nagrađene, iako se iznenade, i to je ono što vidimo pravu emociju kroz taj vid činjenja. Da, lepota svega toga, naravno. Yes. Na predstojećoj konferenciji šta možemo da očekujemo? Ko će biti govornici? Govornici na konferenciji imat ćemo dva panela i uvek je ono što je bitno za podsticanje preduzetništva i ono što može da doprinese još boljem radu preduzetnica. Pa neko ko će govoriti na temu ljudskih resursa, jer nam je to zaista bitno kakve ljude u timu izaberemo i šta je to što treba da bude da bi preduzetništvo bilo onako na jednom visokom nivou. Zatim javni nastup. Kada se kaže javni nastup, mnogi ljudi misle da je to ovo što ja sada radim sa vama. Međutim, javni nastup je i održati sastanak. Javni nastup Naravno. Je sve gde mi treba da kažemo ono čime se bavimo i šta sve radimo. Zatim, da bi se to sve nekako uobličilo, konsultanti koji su za današnje poslovanje uvek su bili neophodni, ali za današnje poslovanje i ako želite da počnete neki biznis, jako je bitno da imate konsultante koji će taj vaš biznis postaviti na zdrave noge, a onda vi da nastavite dalje u tom pravcu. Zatim, danas je vrlo lako započeti biznis ako imate zaista ideju i ako izanalizirate tu vašu ideju i vidite da je to nešto što je prihvatljivo i što će vam doneti sigurnost. Tu su fondovi, razni domaći fondovi, ali i fondovi Evropske unije. Na konferenciji će govoriti konsultant koji može da pomogne za čitav ovaj region, nije samo za Srbiju, nego Bosnu, Crnu Goru, Makedoniju, Albaniju, Tursku i tako dalje, da ostvare neka bespovratna sredstva koja su veoma značajna i neko ako ima ideju koju treba da realizuje, može da ostvari ta bespovratna sredstva u visini od 500.000 eura pa naviše, da bude konkurentan i naročito se finansiraju inovacije. A u svakom poslovanju može da bude nekakva inovacija. Tako da imamo dva konsultanta iz Hrvatske jer su oni u Evropskoj uniji
i imaju priliku da dođu do tih informacija koje mogu da posluže i preduzetnicima u Srbiji. Mogu da apliciraju za bilo šta što je inovacija. Može da bude proizvodnja nečega, može da bude poljoprivreda, može da bude sve što može da bude preduzetništvo. Da. Hajde malo da se vratimo unazad i da se prisetimo vaših početaka. Kada je potekla sama ideja o osnivanju biznisa na štiklama? Da. Nismo dugo pričali. Da. Ideja uopšte nije bila da bude biznis na štiklama. To uvek moram da kažem. Tema se sama nametnula kao potreba. Ja sam krenula sa nekom drugom idejom i kada sam krenula ka ostvarenju te ideje, samo su bile neke žene preduzetnice oko mene i onda sam videla da je to nešto što je potreba, a i sama sam, to uvek volim da kažem, od rođenja preduzetnica. Mm-hmm. I pre nego sam došla ovde kod vas, bila sam na jednoj konferenciji gde je bilo reči o inovacijama i kroz razne projekte. I ti projekti su finansirani za te inovacije i to je nekako ostane zarobljeno tu. Meni je odmah pala ideja, pa to treba da zaživi, da ima primenu. I onda smo razgovarali i o tome da naučnici rade nekakve stvari, ali ako privreda to ne prepozna da može da se plasira i da se realizuje, onda nema smisla. Naravno, da. Da. Eto, to su bili neki početci biznisa na štiklama i kako smo krenuli u tu priču, ta se priča mnogo širila i evo smo stigli devetu godinu da. Postojanja i nikada ne mirujemo. Slavimo jubilej sljedeće godine. Jeste. Da kažemo koliko do sada evo imate pridruženih članova. Pridruženih članova imamo nekih stalnih 300. Mm-hmm. To ih računamo neko ko zaista posećuje sve naše događaje, ko je upućen u naš rad, a imamo preko 10.000 preduzetnica koje su prošle kroz naše događaje. Mm-hmm. Od 2016. od samog postojanja udruženja. Da, svaka čast. Hvala. Da kažemo i za one koje možda tek planiraju da vas kontaktiraju, na koji način to mogu da uradi, koji su uslovi da bi postali član vaših udruženja? Da bi postali članovi našeg udruženja, pošto udruženje se finansira od članarina i projektno, imali smo svi mi kao društvo unazad nekoliko godina problem zato što nas i kao svet, jer se desila korona i u tom periodu nije bilo projekata. Baš smo imali jedan težak period, ali nismo odustali od toga da se i dalje bavimo preduzetništvom. I članarina nam jako dobro dođe zato što mi imamo troškove na mesečnom nivou. Naravno. I to je zaista jedna simbolična koliko je članarina na godišnjem nivou. I evo sada ćemo napraviti i priliku da na našoj konferenciji svi koji dođu na konferenciju mogu da uplate članstvo 20% niže nego što je do sad bilo. Mm-hmm. A kako je novembar mesec i onaj crni petak, i mi moramo da uplatimo sve to. Takođe, i zbog toga će moći da uplate članarinu sa 20% nižom cenom i vredi godinu dana od momenta kada se uplati pa do sljedeće godine u isto doba. Da, treba kupiti i nove štikle, mislim, kad je već prilika. Tako je. Sjajno, da. Ono što članarina omogućuje
preduzetnicama i budućim preduzetnicama je da na našim događajima gde je kotizacija, one uvek imaju povlasticu za to. Sjajno. I dobiju po nižoj ceni. I recimo sad imamo jednu malu školu ženskog preduzetništva. Za naše članice je znatno niža cena, čak je razlika u ceni za one koje nisu članice i više od toga nego što je članarina. Sjajno. Sve te informacije naše gledateljke i gledaoci mogu dobiti na vašem sajtu. Jeste. I na mrežama, je li tako? Jeste. Možemo da kažemo. Sve je biznis na štiklama. www.biznisnaštiklama.com. Također Facebook i Instagram je Biznis na štiklama. Mogu postaviti pitanje. Vrlo brzo dobiju odgovor. Tamo stoji telefon koji je uvek dostupan i mogu da dobiju sve informacije. Ja znam da se u preduzetništvu ne može čekati dugo, nego sve mora sad i odma, zato što stvari jako brzo prolaze i to je jedan od naših načina rada i poslovanja. Jeste. I u ovom brzom vremenu svakako da ste potrebni. Ja vam želim puno uspeha u svemu što budući budete radili. Mi ćemo pratiti konferenciju i izveštavati, naravno, sa događaja. Naša ekipa je uvek spremna. Sad sa zadovoljstvom pratimo, dakle, vaš rad. Vama hvala na odvojenom vremenu, na najavama i lepoj priči. Hvala vama na svemu. Takođe.